A? Pa znam da umora na noći tablet i sve, ali nisam ja kriv što ovaj... I da ti kažem nešto, nemoj da ti zezam. Ja ću kada krenemo pred put prestati. Ti moraš. Ne, pa mi svaki dan splišimo litar i pol vina. Ništa nisam rekao šta sad. Samo kažem kako ću ja lupam taj dan prije nego što ću voziti, neću ništa pita okolo. Ne snima ga tata, tata ga samo presnimava. Evo sine, još, evo ti još drugara ovdje, nisi usam. Moram vidjeti da još idu. Izvinite, moram da tako kažem. A vi ste iz? Novi Sad. Novi Sad, ovdje. Što Novi Sad? Pa dobro, to je najbliže sine. Da, mi smo da. Iz Beograda, ali smo zapravo iz Švedske. Pa šta sad? Odakle iz Novog Sada? Ajde reći. Žabalj. Žabalj, dobro. Super, bravo. Evo ga, pa pritisni na te sirene, mislim. Ok. 2 eura, 2 eura. Evo. Ja, ja, kako, kako, ne! Pa on vozi u Grčkoj. Čučni ovoga, sine, polako, polako, uff. Kaže, ne su reli. Ivan kaže, kupo je sa ona PlayStation, kao rekao. Pa hoće sad i ovaj. Ej, pravo, drži, alo! Ja sam ovo pitao. Kočiš sa sirenom. Pa daj onda Mihajlu i ovaj. Kako je bus? Jo, Miki, dođi. Jako bolje. Dođi, ou, popeo si se na kamion, bravo. Ruši, sad možeš sve da rušiš, ne moraš da... Nino!
Nina. Ja! Genau, das ist hier schwer. Oh ja, na eben. Ja, ja, klar. Ich bin wirklich. Was ist die Kugel noch mal?